Šta se dešava? Ništa. Ko je tužna ili srećna? Ali ako ispadne, idem kući. Pa neš ispasti. Iako ostane. Ja sam dala te nominovan, pošto si mene nominovala, znaš. Ne znam da te nominovan, mene si nominovala, ne znam. Sad još sam u dilemi, ja sam šta da radim. Ne, neće polo dati da glasa da ostanem. Ja